Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo 93. stranu iz zbirke zadataka za pripremu prijemnog ispita. 362. zadatak. Odredi linearnu funkciju y jednako k puta x plus n ako je njen grafik paralelan sa grafikom funkcije y jednako minus 3 polovine puta x plus 99 i sadrži tačku A sa koordinatama minus 4 i 8. Prikaži postupak. Dakle, imamo da je paralelna sa ovom funkcijom. Funkcije su paralelne onda kada su im koeficijenti isti. K nam je ovo ispred x-a, što znači da mi odmah možemo da odredimo da je u ovoj funkciji k jednako minus 3 polovine puta x i dodamo n. Sad treba da odredimo n, a za to će nam pomoći ova tačka koju smo dobili. Prva koordinata je sa x ose, druga sa y ose. I sad ćemo to zameniti. Dakle, umjesto y napišemo 8 je jednako minus 3 polovine puta x nam je minus 4 i dodamo plus n. Mogu 2 i 4 da skratim, pa će 8 biti jednako, dakle dole ostaje 1, gore ostaje 2, minus 3 puta minus 2 je samo 6 i ostaje mi plus n. Što znači da će n biti jednako 8 minus 6, odnosno imamo da je n jednako 2. Pa naša funkcija koja se traži će imati oblik y je jednako, dakle minus 3 polovine puta x i za n smo dobili da je to 2. Dakle, ovo je tražena funkcija. Dakle, opet imamo odredi linearnu funkciju y jednako kx plus n koja je zadata tabelom. Sad iz ove tabele uzet ćemo dovoljno dve tačke. Recimo, prva tačka neka bude tačka A i uzet ćemo koordinate, dakle ove prve dve, minus 2 na x-u, 3 na y-u i uzimamo tačku B, uzet ćemo na x-u minus 0,8, a na y-u je 0. I sad ćemo zameniti prvo jednu, a onda i drugu tačku da dobijemo dve jednačine koje kasnije možemo da iskombinujemo. Dakle, imamo da je kod prve y3, pa imamo kx, k nam je naravno nepoznata, a x nam je minus 2 i plus n. Dakle, imam da je 3 jednako minus 2k plus n. Odnosno, odavde vidim da je n jednako, kada ovo minus 2k pređe na drugu stranu, bit će 3 plus 2k. A što se tiče ove druge tačke, bilo bi da je 0 jednako k puta minus 0,8. To možemo pisati kao razlomak, to je 8 desetina, kad skratimo sa 2, to je 4 petine i plus n. Kad n, dakle imamo da je minus 4 petine k plus n jednako nuli. I sad, s obzirom da smo dobili da je n ovoliko, ja ću to sada da zamenim. Znači, ovo menjam ovde. I dobijem da je minus 4 petine k plus, dakle 3 plus 2k, jednako nuli. Pomnožit ćemo sve sa 5 da izgubimo ovaj razlomak. Minus 4k plus 15 plus 10k je jednako nuli. Minus 4k plus 10k je 6k, pa plus 15 je jednako nuli i imamo da je k jednako, odnosno 6k je jednako minus 15, a samo k će biti minus 15 kroz 6. Ovo mogu da podelim sa 3, pa će mi k biti jednako minus 5 polovine. I sad kad smo našli k, tražimo n. Dakle, n će biti jednako 3 pa plus 2 puta minus 5 polovina, pa će n biti jednako 3,
Ovdje se 2 i 2 skrati i ostaje samo minus 5. I n će nam biti minus 2. Dakle, dobili smo n, dobili smo k, samo još da zapišemo ovu funkciju. Y je jednako, dakle k nam je minus 5 polovine, pa puta x. I pošto ide plus n, bit će ovdje minus 2. Grupa radnika završi posao za 15 dana. Dakle, imamo neku grupu koju ću obeležiti sa x, završi posao za 15 dana. Ako bi u grupi bilo 3 radnika manje, dakle ako bi bilo x minus 3 radnika, posao bi bio gotov za 20 dana. Koliko bi radnika ovaj posao završilo za 10 dana? Ajmo prvo da postavimo ovu prvu proporciju. Dakle, ovo će biti obrnuta proporcija iz razloga što kada imamo veći broj radnika, dakle treba nam manji broj dana jer više radnika može više da uradi pa se vrijeme skraćuje. Tako da više radnika, manji broj dana i obrnuto. Dakle, imamo x prema, ovdje mora zagrada, x minus 3 je jednako 20 prema 15. Spolješnji sa spolješnjim, unutrašnji sa unutrašnjim. Dakle, imamo da je 15x jednako 20 puta x minus 3. Imamo da je 15x jednako 20x minus 60. Poznate na jednoj, nepoznate na drugoj, pa ćemo imati 20x minus 15x da je jednako 60. 20 minus 15 je 5, dakle 5x je jednako 60, što znači da će x biti 12. Dakle, to je bila u stvari grupa od 12 radnika. I sad, dakle, imamo 12 radnika, završe za 15 dana. Obeležit ćemo sa y. Y radnika će završiti za 10 dana. Dakle, opet imamo, naravno, obrnutu proporciju jer je logika ista. Tako da imamo y prema 12 je jednako 15 prema 10. 10y je jednako 12 puta 15. Pa imamo da je 10y jednako 150 i 30, 180. I dobili smo da je y jednako 180 kroz 10, odnosno y će biti 18. Dakle, i idemo na sljedeći 365. zadatak. Dakle, Eiffelov toranj je osvetljen sa 20.000 sijalica od po 45 vati. Koliko bi sijalica od 75 vati bilo potrebno za istu količinu osvetljenja, dakle x sijalica. Sad treba da odredimo da li je ovo direktna ili je obrnuta proporcija. Dakle, ukoliko imamo veći broj vati, onda nam treba manji broj sijalica. Tako da je ovo isto kao i u prethodnom zadatku obrnuta proporcija. Dakle, imamo x prema 20.000 je jednako 45 prema 75. Pa će biti da je 75x jednako 45 puta 20.000. Ajde da ne bismo sad ovdje množili pa delili, odmah ćemo ovako. Pa ćemo skraćivati. Sa 45 i 75... 75 je deljivo sa 5 i 45 je deljivo sa 5, pa ću tako da krenem. Dakle, 75 kad podelim, sorry, sa 15 ćemo, dobit ćemo 5, a gore ćemo dobiti 3. I sad mogu da skratim naravno 20.000 podeljeno sa 5, to će biti 20 podeljeno sa 5 je 4, tako da mi gore ostaje 4.000. I ostalo mi je dakle dole 1, gore 3 puta 4.000. 3 puta 4 je 12 i dodamo ove 3 nule, tako da je to ukupno 12.000 sijalica od 75 vati. Dakle, manji broj sijalica zato što je osvetljenje jače.
I sad idemo na 366. zadatak. Dakle, na slici je prikazan deo grafika jedne funkcije u obliku y jednako kx plus n. Oboj kružić je ispred tačnih tvrđenja. Kaže, funkcija je opadajuća. Dakle, ovo je 366. Kaže, funkcija je opadajuća. Ova funkcija jeste opadajuća, dakle vidi se po grafiku. Kada imate, dakle, ovde tu ugao kod preseka sa x osom, onda je to opadajuća funkcija, tako da, dakle, ova funkcija jeste opadajuća, pa je ovo prvo u stvari tačno. Kaže, nula funkcija je x jednako nula. Kada kaže nula funkcija, dakle, to je da je y jednako nula, a da grafik seče funkciju u tački nula. Dakle, ovo nije ta tačka, tako da ovo drugo tvrđenje nije tačno. Nama je nula funkcija u stvari 2, jer vidite da grafik seče x osu u tački 2. Kaže, k je veće od nule. S obzirom da je funkcija opadajuća, što smo rekli, dakle, kod ovog prvog tvrđenja, ovo nije tačno, jer kod opadajuće funkcije k mora da bude manje od nule. Tako da treće tvrđenje nije tačno. N je jednako 4. N je onaj slobodni član na kraju i on predstavlja u stvari presek sa y osom. Dakle, da li grafik seče y osu u četvorci? Da, tako da je ovo tačno tvrđenje. Kaže, y je veće od nule, za x je manje od 2. Dakle, posmatrate za koje vrednosti x je y pozitivan, dakle, pozitivan je iznad x ose i vidimo da su to zaista vrednosti koje su manje od broja 2. Tako da je ovo tvrđenje takođe tačno. Dakle, imamo tri tačna tvrđenja. I idemo na sledeći zadatak. 367. Imamo još jedan tekstualni zadatak za razmišljanje. Bazne dužine, dakle zapisat ćemo to, 367. Dužine kao A je jednako 3 metra, širine B je jednako 2 metra i dubine, to ćemo obeležiti sa C, je 1,5 metra. Kako bi procenio vreme potrebno za punjenje bazena, na istoj česmi je napunio balon od 6 litra i utvrdio da za punjenje tog balona je potrebno 30 sekundi. Punjenje bazena počeo je u 8 časova ujutru. U koliko sati najkasnije treba da zatvori vodu da se ne bi prelila preko ivice bazena? Dakle, najkasnije, dakle, do vrha. Tako da ćemo prvo ovde odrediti kolika je zapremina u stvari ovog bazena. A zapremina se izračunava kao dužina puta širina puta visina ili ti dubina. Pa je zapremina jednako 3 puta 2 puta 1,5 metara, što znači da je zapremina 2 puta 1,5 je 3 puta 3, 9 metara kubnih. I sad mi ovo treba da prebacim u litre, pošto mi ovde imamo vreme za litre. S obzirom da je 6 litara za 30 sekundi, nama će trebati 1 litar. 1 litar će biti u stvari 30 podeljeno sa 6, odnosno za 1 litar nam treba 5 sekundi. Dakle, to nam je potrebno, pošto ćemo sad ovo pretvoriti u litre. 9 metara kubnih, mi znamo da 1 litar je u stvari jednak 1 decimetru kubni. Tako da ovo treba da pretvorimo prvo u decimetre. Pošto su kubni, razlika je 1000, tako da je u stvari ovo 9000 decimetara kubnih, odnosno 9000 litara. Pošto je po litru 5 sekundi, dakle imat ćemo 9000 puta 5, što je 45.000 sekundi. I sad ovo da pretvorimo u sate, najprvo u minute. Da bi pretvorili u minute, 45.000 moramo da podelimo sa 60, što je jednako 750 minuta. I da bi pretvorili u čas satove, znači 750 sad delimo opet sa 60, posle 1 sat ima 60 minuta, i to ispada 12 sati,
i 30 minuta. 12 i po, što je 12 časova i 30 minuta. E sad, pošto smo krenuli u 8, da se ne bi prelio, dakle, za 12 sati i 30 minuta, to će biti uveče, dakle, u 20, pošto je za 12 sati, dakle, u 20 časova i 30 minuta i ovo je naš konačni odgovor. I to je sve za ovaj video. Pozdrav!